Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Publiko, i večeras šaljemo jedinstvenu poruku u svet koja glasi... Tako je. Hvala, dobrodošli i večeras. Poštovani gledalci, večeras je prva emisija četvrtog kruga. Imaćemo priliku da čujemo i vidimo šest sjajnih kandidata koji su prošli kako odlukom žirija, tako odlukom publike i vas iz celog sveta koji ste glasali putem naše Facebook stranice Nikad nije kasno. Dakle, čućemo ih i videti u obaveznom onom takmičarskom delu, da tako kažem, ali bit će i onaj revijalni deo koji je vama već prepoznatljivi iz naših prethodnih serijala. Imaće večeras sjajnu muzičku podršku. Naše takmičare večeras će podržati Novak Stanković, Biljana Sečivanović, Nadica Demov i Petar Mitić. Ali to nije sve. Naše takmičare će i ocenjivati i muzički ohrabriti i podržati. Naša draga drugarica koja je prvi put večeras u ovom serijalu, večeras sa nama u ovom petom serijalu, Merima Njegomir. Naš drugi prijatelj koji se uvek rado odazove u emisiju Nikad nije kasno, večeras u žiriju, a bit će i muzička podrška, Dženan Lončarević. Dobro večer. Bez predsjednika premijera prosto je nezamislivo. Pređi preko mene. Tako je, Saša, ne mogu da pređem preko tebe. Ja, Saša Milošević Mare. Ja moram da kažem, jer moram da čujem ovaj aplauz. Hvala, hvala vam. Kao što moram da čujem i aplauz za najbolji orkestar pod upravom profesora Aleksandra Ace Sofronijevića. E, sad ste primetili sigurno odmah, čim sam se ja ovde sama pojavila i čim ste tamo videli muzičku podršku i onu praznu fotelju, da večera sa nama nije naš dragi Saša Žika Jakšić, autor ove emisije. I evo, prvi put u ovoj petoj sezoni nije sa nama. I to, verujte, sasvim opravdano. Kako je bio u društvu i u kontaktu sa COVID-pozitivnim osobama, naš dragi Žika se jedan put testirao, test je bio negativan i u toku ovog snimanja on je odlučio da se i drugi put testira, kako bi bio potpuno siguran, a večeras se nije sa nama zato što je, ne zaboravite, društveno odgovoran onako kako treba i mi svi da budemo. Dakle, čeka rezultate drugog testa i ovo je veliki aplauz podrške za našeg dragog Žiku. Žiko, mi te volimo. Tako je, bravo devojke. Tako je. Žiko, mi te volimo. Sad, on kad bude video, Žiko, mi te volimo. Bravo! Bravo za našeg Žiku i za njegovu odluku da dok čeka rezultate drugog testa ne bude kako sa svojim bližnjima, tako sa svojim kolegama i sa našim dragim takmičarima. Ne zaboravite, ovo su vremena kada treba zaista da budemo i socijalno i društveno odgovorni. A mi znamo da je naš Žika Jakšić uvek to bio. E, sada da krenemo. Da krenemo sa večerašnjom prvom emisijom četvrtog kruga. Podsećam vas i da vidimo koji takmičari će večeras biti sa nama.
Rock and roll, heavy metal, to je ljubav. A do narodne muzike se dođe zbog novca. Iz komercijalnih razloga. Ako je on rekao da vas voli najviše na svetu, javno, pred celim svetom, ja mislim da bi mi trebali sad ovako da mu uzvratimo. Koliko on voli mene, ja volim njega više. Još više ga volim. Eto ti sad, Dino. To je ljubav. Ili se bavite profesionalno pevanjem ili je to ostalo želja? Ja sam čist amater, znači ovo mi je drugi put na sceni. Draško ima, može da roli na 100 metara i da vadi školjke. Na dan. Već si rekla, kod tebe je sve duplo. Dva braka, dve čerke, dva posla. I... Dva života. Ja sam mislio da sam ja samo privilegovan po tom pitanju, ali evo, tu smo isti. A čoveče, gde ste bili sve ovo vreme? Nosio poštu. Nosio poštu. Pa ja ste odneli svu poštu konačno. Dosta sam pošto je odneo i nadam se da, da je dosta sam pošto. Vi trebate da pevate, vi morate da pevate. Aplauz za naše sjajne takmičare. I da vidimo ko večeras otvara ovu emisiju. Kad sam bila mala, volela sam da budem medicinska sestra, pevačica i frizerka. Ja sam heavy metalka zatočena u telu narodnjaka. Heavy metal, velika ljubav. Da. I da. Kako se dolazi sad do folk muzike? Pa do folk muzike... Pa to sam ja htjela da pitam, ali nema veze. Evo, ja ću povući svoje pitanje, neka Tijena pita to isto. Dobro, rock and roll, heavy metal, to je ljubav. A do narodne muzike se dođe zbog novca. Iz komercijalnih razloga. Yes. Imam pesmu u tebe, pevam. Imam srce da vas volim, ali nema. Kome pesmu da poklonim? Imala sam te probleme sa porocima, sa alkoholom, sa narkoticima, ali sam već duže vreme na lečenju i duže vreme sam, ono što bih rekli, čista. Pomenula si alkohol, drogu. Ja ne mogu da ti zamislim, ženo, da si ti ikada bila u tim đavoljim vodama. Sad ne mogu ni ja sebe da zamislim u tom vremenu i hvala Bogu što ne mogu. Tako je, hvala bravo. Bogu, bravo. Zavoliš me najgoru, dobit ćeš me najbolju, svakom života koliko može podneti. Tako da sam izašla iz tog pakla i ja i moja porodica i krenuli smo nekim jako lepim putem, tako da isto mogu da kažem da ni za takvu vrstu promjena nikad nije kasno. Ja volim tu rock energiju i to je to. Svaka čast, super. Hvala puno. Kakva glasčina, super, odlično. Hvala. Mogu da potvrdim da nikad nije kasno da se čovjek opameti, da čovjek krene ispravnim putem, boljim putem i tako dalje. Sjajan aplauz podrške za našu dragu Zoricu Erić. 41 godina iz Mrčajevaca, je li tako? Tako je. Kako ste, Zorice? Odlično, hvala na pitanju. Vaša priča je izazvala puno bura u javnosti, to pozitivne. Pre svega, mnogi mediji su preneli i ispričali vašu priču. Ili još uvek isto? Mislim, pozitivna, lepa. Da. Da, još uvek je ista i pozitivna. Tako je. Tako je. Na svu sreću, tako je. Očekivala sam da će tu dosta više da bude kritika i tako dalje. Međutim, to su uglavnom komentari podrške. I tako dalje. Pa ne mogu da budu kritike, to je samo zlonameran čovek. Ako nekoga ko je samostalno odlučio da se odvikne od poroka u kojima je bio, ja ne znam ko bi mogao da da kritiku i sem podršku. A nadam se da će mi žiri sada biti naklonjen u pitanjima. Dragi žiri, ostavljam vam Zoricu, a vama puno sreće. Izvolite. Hvala puno. Dobro večer, Zorice. Dobro večer. Kako ste? Odlično, hvala na pitanju. Meni je jako drago što ste pomenuli jednu stvar, a pomenuli ste jedan bitan detalj koji mene nekako prati kroz život, a to je heavy metal.
Pa nekako i ja moram da kažem, kako slušajte kako heavy metalci pevaju i narodnjaki. E tako. Jeste ostvarili neki od ovih vaših snova? Ostvarila sam gotovo sve snove. Meni je jako drago. Ja iskreno da vam kažem, ja ne volim puno da pričam. Što se samog takmičenja tiče, ja sam već pobednik za sebe. Pobedila sam sebe, pobedila sam te svoje mračne strane. Dobila sam stvarno jako dobre prijatelje tokom ovog takmičenja. Dobila sam svoju porodicu nazad. Bravo. Ja sam bukvalno pobednik. Bravo. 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 Ja želim puno sreće. Šta nam pevate večeras? Večeras pevam pesmu Svatovi Vesne Zmijanac. Bravo. Srećno. Rastaju se drumovi, dele polje na dvoje. Sastaju se dušmani, hoće da nas razvoje. Nešto je moje i što je Zvrševac, ali ubija. Zato sam te i pitala. Sudbina nam sudila, mi smo sami ostali. Nisam te ni ljubila, smo se rastali. Zorice, jel prija ovo? Čujete li vi? Kako da ne. Kako da ne. Aplaudira i Merima i odmah prvo Merima hvala da čujem. Puno. Hvala vam puno. Pa šta reći, Zorice, stvarno ste sjajni. Imate i glas i emociju i sve što bi u stvari trebalo da ima jedna velika pevačka zvezda. Vi to za mene imate. Svaka vam čast. Hvala vam puno. Hvala stvarno puno. Je divno. Uživala sam. Hvala puno. Hvala. Ženane? Pa ja sam i očekivao po onoj najavi da će ovako biti i stvarno svaka čast. Hvala puno. A u sve lepo, lepo. Nadam se da će iste takve komentare dati Mare. Potpuno zasluženo u četvrtom krugu, po meni. I mislim da ona treba i dalje da nastavi ovde kod nas. Svakako zaslužuje da prođe dalje. Siguran sam, druga stvar, pesma koju si pevala, to pokazuje jedno majstorstvo. Pre svega autora ove pesme, Dragana Aleksandrića i autora teksta Zorana Matića. I ovo je pesma koja se ne donosi baš tako lako, to bi se Merima složila verovatno sa mnom. Dosta hrabra odluka, pesma koja je pomalo i zaboravljena, ali je sjajno što si je ti vratila upravo na ovaj način. Hvala vam puno. Hvala.
Divno je, Zorice. Prošao je ovaj, možemo reći, uslovno rečeno takmičarski deo. Podsjetit ću samo naše gledaoce da večeras slušamo i gledamo šest kandidata. Naš stručni žiri će večeras odabrati dva kandidata koje direktno idu u polufinale. Odmah nakon emisije vi, poštovani gledaoci, putem naše Facebook stranice Nikad nije kasno, glasate za svog favorita. Pa ćemo vidjeti ko je vaš favorita, a ko su favoriti žirija. Sada je mnogo lakše, mnogo opuštenije i mnogo bolje, zato što će ovde doći jedan pravi profesionalac, Petar Mitić. U revijalnom delu će se pridružiti našoj dragoj Zorici Erić. Petre, dobroveče, dobro nam došao, kako si? Dobroveče, bolje vas našao, ja sam divno. Posle duže pauze, svako družimo na ovakoj lepoj, velikoj sceni. I hvala na pozivu. Naravno, naravno, uvek za naše dobre, kvalitetne pevače. Ne treba da kažem da su zvezde granda, to se prosto podrazumeva kada je dobar i kvalitetan pevač. Ova scena je uvek otvorena. Petre, izvoli, rekao si. Inače, moram da prenesem Zorice. Dok ste pevali, Petar je rekao, razbila je. Eto, samo da sad bude lakše. Sad ćete da čujete. Sada bude lakše. Kratko i jasno. Kratko i jasno, izvolite. Vidiš kako mjesec lopov, nebom zvezde teraz jajne luduje. Slušaj kako trava raste, a vetar nam zamrzio sudbine. Vidiš kako mjesec lopov, nebom zvezde teraz jajne luduje. Ne bih htjela da sam sama, daj mi ruku oko struka da me ugrije. Kao svjetlost dana, kao srcu hrana, ti mi dođiš, vratiš nemire. Evo ima godina, srce si zaledila, ali kad mi dođeš, srce kad mi dođeš, se u pjesmu pretvaraš. Evo ima godina, srce si zaledila, ali kad mi dođeš, srce kad mi dođeš, se u pjesmu pretvaraš. Kako mjesec lopov, nebom zvijezde tjera sjajne luduje. Ne bih htjela da sam sama, daj mi ruku oko struka da me ugrije. Vidiš kako mjesec lopov, nebom zvijezde tjera sjajne luduje. Slušaj kako trava raste, a vetar nam zamrzio sudbine. Kao svjetlost dana, kao srcu hrana, ti mi dođeš, vratiš nemire. Evo ima godina, srce si zaledila, ali kad mi dođeš, srce kad mi prođeš, se u pjesmu pretvaraš. Evo ima godina, srce si zaledila, ali kad mi dođeš, srce kad mi prođeš, se u pjesmu pretvaraš. Pa bilo je sjajno. Meni, Petre, ostalo samo da kažem Zorici da želim da za koju godinu ona bude tu na tvoj mesto, da bude muzička podrška, već oformljena pevača zvezda. Biće tako. Da, da. Javilo ti se. Da, bravo. Izvoli. Izvoli, Petre. Izvolite, Zorice. Vidimo se na kraju emisije. A mi, pre nego što vidimo i čujemo našeg sledećeg kandidata, ja ću vas podsjetiti ko su naši prijatelji. To je Vitalisov Venogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Prijatelj emisije Rasan Forte, preparat od semena bundeve, obogaćen cinkom i vitaminom E koji pomaže u rešavanju problema sa uvećanom prostatom kod muškaraca. U Rasan Forte sprečite da ne bude kasno. Net TV Plus za sve naše ljude u dijaspori, jedini legalni distributer, preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Bosne i Hrvatske na svim uređajima u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu.
prijatelj emisije i Vitalisov sports krim koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports krim sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. A ono što nas čini vedrima, to naravno i ubrza našu cirkulaciju, su naši takmičari. Da vidimo ko je naš sledeći kandidat. Nadimak mi je Cida. To znači na, u Mahali, recimo, mojoj. Čovjek koji pjeva, koji se veseli, ono, u jedno vrijeme i svira i pjeva i imitira harmoniku, gitaru i tako to. Malo pre mi je dinulo kad je Dino izlazio na scenu. Vi ste rekli jedno, on je tako divan, on je takav prirodan, jeste, divan. Jeste. I to mi je, hvala, bravo. Hvala ti, Amra. Bravo. Ti za ljubavi si rođena, pod grešom si zvijezdom obočena. I zato ti nije dato, da na ruci nosiš zlato, ni moje, ni boljeg od mene. Čovjek traži neku sigurnost u poslu, u egzistenciji. Tako da se zaposlio u BiH pošti, tačnije kao poštar. Isto jako divan posao. Imam tu slobodu da uvijek pjevam ono čisto za sebe iz beraka. Mislim, nije fair. Ako je on rekao da vas voli najviše na svijetu javno pred celim svijetom, ja mislim da bi ti trebali sad ovako da mu uzvratite. Ja moram ustati. Možeš, ustani, da bude baš ono kako treba. Koliko on voli mene, ja volim njega više. Još više ga volim. Eto ti sad, Dino. Ej, Branka, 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 reci mi, Branka, ko je kriv zbog našeg rastanka? Pa inače, ja sam ono, malo, znaš, čvaka, razumiješ, ono, volim ovako, u mene je sve hihi, pihi, tako da je to, znaš, imam tu neku, taj neki fluid, znaš. Ljudi koji me znaju, to znaju. Dino je ovaj večeras bio malo nervozniji, čini mi se, nego inače. Valjda te ovaj treći krug malo, a? Pa to je super. Frkica. Vjerujte, Mare, ljudi se onaj, inače, kaže, joj, bio sam bolestan. Al dva dana sam preležao. Sneg je opet snežana, a mnogo dana na zemlji. Sneg je opet snežana, ko onda kad smo se sreli. Želim evo ovako, da bi prođe ta neka karijera koju sam imao, ono, da ne budem negdje, razumijete, da se negdje ne pojavim. Ova emisija je idealna za to da se pojavim, da me ljudi vide, da me se ljudi sjeti neki stari kojima sam i pjevao i svadbe i svašta nešto. Širom svijeta su ti ljudi. Za Dina Jašara, 45 godina, ali još uvek? Uvijek. 45. Pa nije uvek, Boga mi, još uvek. Ne može biti uvek, a? Dobro, ali. Iz Sarajeva, Dino, kako ste? Dobro, super, odlično. Jel, Mare je nešto prokomentarisao da ste u trećem krugu bili malo onako nervozniji. Jel večeras to nije prisutno? Pa nije. Nije. Sve okej, okay. Nema dreme, okay. Sve okej. Okay. Pa... Supruga je li dobro, ili su svi supruga dobro? Supruga je tu. Tu je supruga. Pozdravljamo je. Vi večeras imate sjajnu muzičku podršku, ali u svakom slučaju je jako lepo i što je supruga ovde došla da vas podrži, ili je rekla da prošli voli više vas. Prošli put sam rekao, nigdje me zamri, tako da sam ovaj put došao sa mrom. Pa ne samo što ste rekli, nego što tako treba da bude. I obećao sam, jel tako? Da, tako treba da bude. Ja vama želim puno sreće večera. Sada vas prepuštam našem sjajnom žiriju. Oni, sam sigurna, imaju nešto lepo da vas pitaju. Izvolite, Dino, i srećno puno. Hvala, Dragana. Dino, dobroveče. Dobroveče, Marina. Ja vas od srca pozdravljam. Drago mi je da ste došli do ovde, evo, do ovog četvrtog kruga, ili tako. Izabrali ste teške pesme, znači da ste veoma dobro pevali čim ste ovde večera sa nama, a posebno mi je drago što ste iz Sarajeva.
Sarajevo je grad, omiljeni grad mnogih mojih prijatelja, a i moj. Uvek se radujem da ponovo dođem u Sarajevo. Tako da saslušat ću vas večeras sa velikim poštovanjem i drago mi je da ste ovde i da vam je vaša supruga ovde. Vi ste, moram da vam kažem, izgodan čovek, tako da nije čudo što vas supruga nije pustila samog u Beograd. Hvala, hvala. Meni je velika čast da ste vi tu u žiriju i da sam ja ovde na ovom mjestu, ispred vas, naravno ispred Dženana, ispred našeg Mareta i naravno ispred ove lijepe publike. Super. Hvala vam svima. Sve najbolje. Šta hvala. Ćete pevati? Pjevaću Marinko Rokić, Bravo na ljubav. Bravo. Sjajan tekst Milanka Ćirovića. Inače, moram da kažem još nešto. Sem toga što nosiš divnu muzikalnost i potvrđuješ još jedan put da ljudi iz Sarajeva zaista pevaju izvanredno, uopšte iz Bosne. Ti i tvoja supruga ste zaista jedna divna reklama za brak. Tako da, deco, da znate, brak može da uspe. Evo ga je dokaz. Mare, samo još nešto da dodam. Naravno. Vjerujte, moja porodica, evo, ovo što smo doživjeli kroz ovu emisiju, nešto baš ono prelijepo, evo, baš od srca i hvala svima divno. Što smo bili dio ovoga. Bravo. Hvala vam, divno. Veliko vam hvala. Još uvek si deo svega ovoga i želim ti da budeš do kraja samog. Sad izvoli, pokloni se i počni. Čeka, nikad mu ne svane. Za koga ti suzu pustiš, nikada ne kane. Jednom si me prešla kako nikome nije. I malo ti je, i malo ti je. Ko sa tobom zoru čeka, nikad mu ne svane. Za koga ti suzu pustiš, nikada ne kane. Jednom si me prešla kako nikome nije. I malo ti je, i malo ti je. Ma ko si sada, ti da mi sudiš? Ma ko si sada, ljubav da nudiš? Pravo na ljubav, ti nemaš više. Pravo na ljubav se više. Ma ko si sada, ti da mi sudiš? Ma ko si sada, ljubav da nudiš? Pravo na ljubav, ti nemaš više. Pravo na ljubav se briše. Petre, u originalu ovo peva Marinko Rokvić. Kako ti se čini naš Dino? Dino je fantastičan. Jako je teško žiriju. Nama je mnogo lakše. Pa znam. Mi smo tu kao podrška, a njima neke Bog pomoći. Ali vi ćete glasati, nemoj da brineš. Osam tobom vatru pali, nikad mu ne plane. Za koga ti suzu pustiš, tu ostanu rane. Jednom si me prešla kako nikome nije. I malo ti je, i malo ti je. Ko sa tobom vatru pali, nikad mu ne plane. Na koga ti pogled baciš, tu ostanu rane. Jednom si me prešla kako nikome nije. I malo ti je, i malo ti je. Pa ko si sada, ti da mi sudiš? Pa ko si sada, ljubav da nudiš? Pravo na ljubav ti nemaš više. Pravo na ljubav se više. Ma ko si sada, ti da mi sudiš? Ma ko si sada, ljubav da nudiš? Pravo na ljubav ti nemaš više. Pravo na ljubav se više. Bravo, Dino, još te lepo ovo, jel da? Super. Pa to je ono što ste u stvari hteli. Pa to da je ostane to. Taj da. Neki trajni zapis, još posebno sa ovakvom podrškom publike. Publika, svaka čast. A. Evo i ja vama, aplauz. Bravo, bravo. Da čujemo da li će i žiri da aplaudira sjajnim komentarima. Dženane, negde krenemo od tebe. Dobroveče od mene, Dino. Dobroveče, Dženane. I publika svaka čast, ali svaka čast i vama. Sve pohvale i ja vam želim sreće u dalji krug. Hvala, hvala. Bravo, Merima. Bilo je odlično, muzikalno, kao i do sada. Čestitam vam od srca. Hvala, Merima, hvala vam.
Mare? Ja mislim da je ova pesma bila prvi put, Sofronijeviću. Jeste, od kad se takmiči? Mislim da je bila prvi put, neobičan izbor, moram da ja konstatujem. Pa moglo nešto, Mare, pjesme koju sam pjevao do sad, niko nije pjevao, tako da sam to baš birao. Nešto, da. Ti imaš jako dobru, toplu boju. Ovde je možda uslovno treba neki pucački glas, ali si ti na svoj način, ovo dono, jako mi se dopalo. To sam hteo ti kažem. Odličan si bio. Hvala. Na lijepom komentaru. Dino, sad će biti mnogo lakše. Zato što sad ide onaj lepi, revijalni deo gde ćete imati pravu pevačku zvezdu. Ne samo zvezdu, nego pre svega izuzetan vokal. Ja pozivam Bilju Sečivanović da nam se pridruži, jer znam da će biti ovacije dok ona ne dođe. Dragi Dino, da li ste mogli u tim svojim nekim vizijama da vidite da ćete ovako na ovolikoj sceni pred ovolikom publikom i pred celim svetom pevati baš sa ovakvom pevačicom? Uvijek mi je čast sa lijepim damama da pjevam i ovako lijepo pevačicom. Uvijek velika čast. Ja sam pokušala da isprovocilam zbog Amre, ali nije uspio. Držite, Dino. Šalim se, Dino. Čak i Amre i Pusa šalje, ja sam to vidio. Evo, šalje i Bilja. Amre i Pusu, najlepa žena. Ja sam videla suprugu i ona je stvarno prelepa i presrećna i meni je izuzetno drago što je takva ljubav kod vas prisutna, što se poštujete uzajemno i naravno jedno drugom veteru leđa, a od toga nema ničeg lepšeg. Tako je. Šta pevate večera zajedno, da čujem? Sve behara i sve cveta. Pa šta mi drugo, pa sve cveta. Kad su ovakvi ljudi na sceni, sve mora da behara i cveta. Izvolite. Sve bekara i sve cvjeta sjeće mi izvruša, a na mome jadnom srcu uvela je ruža. A na mome jadnom srcu uvela je ruža. Sjajni. Pa hvala. Pa jesmo. Dođite, pa dođe. Dino, kako se vama sad ovo učinilo? Ma dobro, super. Supriška, pravo, lijepo, ugodno. Da vidim da neko kaže iz žirija. Evo, Mare, Merima, Dženan, kogod želi. Ma, ovo je bilo tako uvežbano i lepo. Da mogu da idu zajedno i da pevaju negde. Pa mogli bi, naravno. Upravo tako. Tako je delovalo. Hvala. Bravo. Dogovor je napravljen. Dino, vidimo se na kraju emisije. Izvolite. Biljo, pridruži se svojim kolegama, a mi idemo dalje. Čeka nas sledeći kandidat, da vidimo ko je. Ja jesam žena sa srca dva, definitivno. Moj život je jeste nekako dupli život. Mislim, živim ga jedan život živim punim plućima, ali kao da imam dva života u jednom. Dva posla, dvoje dece, dva braka, dve kuće, dva auta, dve škole, sve je duplo, bukvalno. Već si rekla, kod tebe je sve duplo. Dva braka, dve čerke, dva posla i... Dva života. Ja sam mislio da sam ja samo privilegovan po tom pitanju, ali evo, tu smo isti. Hvala.
I'm turning, from where we keep on burning, and we're rolling, rolling, rolling on the river. Završila sam vanrednu saobraćajnu školu i radila sam kao instruktor vožnje 9 godina B i C kategorije. Vozim kamion, vozim šleper. Jedino nemam za autobus položeno, ali to ću vremenom. Ja sam se zaljubila, ne znam šta je radim. Hvala puno. Da, taj osmijeh, to je nešto što je ovaj, na stranu, što je fantastičan glas, što je divna energija, što si tačna, što si precizna. Hvala ali srce. Taj tvoj osmijeh je nešto što to samo onako nosi. O, srce pita da te volim, al glava kaže da me ne sluša. O, noge igraju po svome i ovog puta baš sam se zaljubila. I ovog puta baš sam se zaljubila. Kako ste vi doživjeli, ajde, mogu slobodno reći, uspeh vaše majke? Pa, fantastično. Mi, ne znam, jako se lijepo osjećamo svi. I stvarno, ovo je za nas velika čast da budemo tu sa njom uvek. I to je naša mama, najbolja na svijetu. Sanjam, sanjam da sam s tobom. Sanjam, ruši sve pred sobom. Devojka sam već 6-7 godina, nije bilo nekog udvaranja, prosto nemam vremena za to, sad radim mnogo poslova i jako puno imam posla i deca su mi već velika, treba njima posvetiti pažnju, tako da treća sreća možda, ali kasnije. Poštovanje. Dobrodošlica za Slađanu Đurić. 41 godina još uvek, jel tako? I Zrenjanina. Kako ste, Slađana? Odlično, fantastično. Dobro, ova treća šansa, pa ne znam, pa ste rekli, deca su sad velika, pa sam im potrebna, pa mi treba treća šansa. Ja mislim da se Merima i ja ne slažemo. Deci uvek trebamo, ali treba nam i ljubav. Da, treba što pre treća šansa. Kad bude neka adekvatna ponuda, razmislit ću. Nije ponuda, to se desi ili ne desi, Slađana. Nećemo sada da tvrdimo pazar ovde. Da. Ja vas sad prepuštam žiriju, želim vam puno sreće. Ne sumnjam u to da ćete biti večeras dobri. Hvala vam puno. Izvolite. Slađana, dobroveče. Dobroveče, poštovanje. Kako si? Fantastično, kao i uvek. Četvrti krug? Četvrti krug. Kako se osjećaš u tom istom krugu? Ne znam šta da kažem, zaista. Uzbuđena sam jako. Eto, krenula sam nekako od početka, otvorila sve ovo i onda mi je svaki put, čini mi se kao da mi je malo sve veća trema, u stvari nije, ne znam ni ja. Zaista ne znam kako se osjećam. To tako ide. To tako ide. Što je uspeh veći, ja mislim da čovjek i treba da ima veću odgovornost prema tome što radi. Mislim da je ovo sjajan uspeh do sada i naravno želim ti da dođeš do samog kraja ovog serijala. Hvala puno. Reci mi šta ćemo slušati večeras. Slušat ćemo Tanju Banjanin, da li si dovoljno jak? Da li si ti dovoljno jaka, to je pitanje. Pa ja ću pokušati. Ovo je sjajna pesma Kristine Kovač i jedno čekam da čujem. Hvala puno. Teška kao zemlja i tvrdoglava do pola, brza kao reka dublja od najdubljeg mora. Divlja kao ruža moje trnje pod ekano, slatka mala tajna kada volim, volim hladno. Nemoj tako da me gledaš, nemoj lako da se predaš. Želiš da te pustim u svoj svet, polako se sredi i zapitaj se. Da li si dovoljno jak da budeš mi sve? Da li si dovoljno hrabar da zavoliš me? Moj zadatak nije lak, dobro zamisli se. Da li si dovoljno jak da zadovoljiš me? Da zadovoljiš me? Nadice, kako ti se čini, Slađana, jel dovoljno jaka? Slađana je fantastična i tekako je jaka i mnogo je lepa žena. Zaista, da, svaka čast.
Ja sam anđel sa neba, bez obrazna kad hoću. Ja čutim, a kad treba, pevam danju, pevam noću. Zahtevna ko dete, a u duši sam romantik. Ja se klonim svake štete, a za prkom sam fanatik. Nemoj tako da me gledaš, nemoj lako da se predaš. Želiš da te pustim u svoj svet, polako se sredi i zapitaj se. Da li si dovoljno jak da budeš mi sve? Da li si dovoljno hrabar da zavoliš me? Tvoj zadatak nije lak, dobro zamisli se. Da li si dovoljno jak da zadovoliš? Jak da budeš mi sve? Da li si dovoljno hrabar da zavoliš me? Tvoj zadatak nije lak, dobro zamisli se. Da li si dovoljno jak da zadovoliš me? Hvala puno. Hvala, Cuca. Hvala puno. Nešto ću u poverenju da vam kažem, Slađana. Nadica, pored toga što je dobro ocenila vaše pevanje, rekli da ste mnogo lepa žena. Jo, hvala. Hvala, Cuca. Ali nemojte ovo nikom da pričate. Neću, neću. Čuvaću to za sebe. Da. Ali Mare, nećeš komentar na vaše pevanje čuvati za sebe, već će podeliti sa nama. Što se pevanja tiče, Slađana standardno dobra, energična i tako dalje, a Boga mi je ovog puta i uputila direktno pitanje tom trećoj, toj trećoj sreći, da kažem, tom gospodinu, da li si dovoljno jak da zavoliš me, tako? Baš tako. Odlično, vidjet ćemo kakav će biti odziv na ovo direktno pitanje. Pogotovo što sam tvrdoglava do bola. Hvala puno. Sad ja da nastavim, samo da ne, kažem naravno. Da je Žika tu, on bi rekao otvaramo konkurs. Da, već je rekao. Da. Otvorio je. Da, sjajni ste bili, puno energije, puno emocije i to je nešto što ja najviše cenim. Hvala puno. U ovom četvrtom krugu sigurno samo odlučuju nijanse i izbor pesama. Vi ste izabrali pesmu u kojoj ste baš svoji na svome. Hvala srca. Dženane, da li to i ti misliš? Da, dovoljno jaka, dovoljno hrabra i dovoljno super. Hvala puno. Jel mogu sada tebe, Dženane, da pozovem da nam se pridružiš ovde? Naravno. Zato što ćeš upravo ti biti taj koji ćeš u ovom revijalnom delu... Bravo. U ovom revijalnom delu našoj Slađani učiniti čast. I nešto što će biti neki snimak koji će ona iznova i iznova gledati. I meni je jako drago. Šta pevate večeras? Šta ste se dogovorili? Možeš. Volim osmeh tvoj. Oho, oho, izvolite. Hvala puno. Kade mi te cesta, krado mi te ljudi, svako pomalo do snijega to posudi. Iza svakog kula stalo neko vreba, da mi te ukrade kada malo sreće treba. U niko nije kriv za to što te volim toliko, a loš je, to je kriv da znaš što me osvajaš. Volim osvih tvoj, baš dobro ti stoji, još ti bolje stoje, poljubci moji. A kriv je meni svako, kom smiješ se ti, moja ljubavi. Volim osvih tvoj, ti nosi ga uvijek, svi se samo dušu mi kriv za uvijek. I krivi su mi svi, i krivo mi je sve, kad sam bez tebe. A nije krivo more, niti so u kosi, niti nebo koje boju u oka tvoga nosi. Zato što te volim toliko, a los je tvoj kriv da znaš
baš dobro ti stoji, još ti bolje stoje, poljubci moji. Ma kriv je meni svakogom, smiješ se ti, moja ljubavi. Volim osmi tvoj, ti nosi ga uvijek, svim se samo tušu mi kriza uvijek. I krivi su mi svi, i krivo mi je sve, kad sam bez tebe. Tvoj osmeh. Jel da? Volimo i tvoj osmeh. Ali kidate! Pa ovo je savršeno bilo. Hvala puno. Savršeno. Dženan, ajde tvoj utisak. Pa vidi, ja sam jako srećan. Nekako smo i na probi. Mislim da su nas složili glasove onako kako treba. I stvarno sve pohvale za tvoje pevanje. Hvala puno, hvala srca. Ja bih tako želala nekad u nekom klubu i negde, mislim, na nekoj privatnoj. Može i javno. Može i javno, dobro, da. Dogovoreno. Sve dogovoreno. Slađana, vidimo se na kraju emisije, izvolite. Dženane, ti na svoje mesto člana žirija, mi idemo dalje jer nas čeka sledeći kandidat. Pretpostavljam da je uvijek bila neka pesma u glavi. To je bilo ono vreme kad je pošta naplaćivala muzički dinar. Zaboravio. Bili smo ko na iglama i ja sam, ne znam da se čulo ono veliko buć, to je bio jedan kamen sa srca koji je meni pao kad smo došli do ove modulacije. Nikada se nisam mogao nagledati zvezdanog neba i lika devojočkog. A sve sa ovo moje devojke sa Morave, jer ja volim o Moravi i devojkama da pevam. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Radio sam u pošti skoro 20 godina. Uporedo sa pevanjem. Među poštarima pevač, među pevačima poštar. E sad, vi ste poštar. Šta biste voleli, recimo, da vam Mare napiše u pismu i da vam stigne posle ovog pevanja? Srećni se ljudi u žiriju smeju, na primjer. Evo, recimo. Snegovi beli opet veju, eta stanine. Srećni se ljudi, ulicom smeju, ali tvoje ruke pod mojom nema. Kao mladić od 18 godina davio sam se u moru. Nisam bio dobar plivač, pa sam se udavio nedaleko od obale i Boga mi takođe završio na lečenju u bolnici u Kotoru. Pa čoveče, gde ste bili sve ovo vreme? Nosio poštu. Pa ja ste odneli svu poštu konačno. Dosta sam pošte odneo. E pa sada je vreme za muziku. Vi trebate da pevate, vi morate da pevate. Dobro veče, izgubljena nado. Sreto smo se i ljubi smo kradom. Dobro veče i poslednje zbogom. Sve što sam voleo, voleo sam s tobom. Osim toga što je pokazao svoje pevačko umeće, on je nekako imao emotivan taj nastup. Takva je pesma i nekako treba da nas dodirne ovako u srce i ja mislim da si to uspeo večeras. Pusti me već jednom, pusti me. Kroz život idem sam. Pusti me, molim te. Sve što imam, sve ti ostavljam. Možda je najpoštenije reći da očekujem da na velikoj sceni dobijem priliku, šansu da poklonim svojim obožavateljima, publici, da nekako na velikoj sceni svim tim ljudima kažem hvala, da podarim još lepih trenutaka.
Ovi aplauzi su bili za Zorana Stojanovića, zvanog Poštar, 49 godina, iz Beograda. Kako ste, Zorane? Odlično, Dragana. Jel ste usvojili ono što je Kaliopi rekla, da vi više ne treba budete poštar, već pevač? Da, dogovor je tada pao. Dobro, i šta se dešava sa ovom službom? Dešavaju se jako lepe i pozitivne stvari na poslovnom planu. Naravno, i ono na što sam ja, pojavljujući se u onom intervju, stavio možda i akcenat, a to je da sam doživeo to da sa ove velike scene pozdravim i zahvalim se svim divnim ljudima koji me prate već dugi niz godina. Bravo, bravo. Ja vam želim puno sreće večeras. Imali smo priliku ovde da vidimo izbor vaših pesama do sada. Naravno, ne samo da čuje i žiri, već i naša publika širom sveta, jer i ona učestvuje u glasanju i žiri će sve to uzeti u obzir, kao i ovu pesmu koju večeras pevate. E, sada da vidimo šta imaju lepo da vas pitaju. Srećno, Zorane. Dobro večer, Zorane. Dobro večer. Kako ste? Odlično, hvala. Ja imam jednu pošiljku koja bi trebala da ode za Prijepolje. Možete vi to? Potrudit ću se. Sigurno imam još neke veze. Samo vi recite, jeste naučili da plivate napokon? Polovično. E, pa onda treba da dođete u Prijepolje i na Limu. Definitivno. E, tamo ko nauči da pliva. Plivao sam malo na Limskom jezeru u Plavu. Ne, ne, ništa je Limsko jezero. Lim, onaj da teče. Fino, tu je i mlaka voda, znaš, dobro je za cirkulaciju. Tako, mlaka i dalje. I spora je, jako je spora voda. Jeste, jeste. Da. Ovo, ko tamo naučio pliva, stvarno zna da pliva. Srećno, srećno, Zoran. Srećno, da. U svakom slučaju ja ću da kažem jednu stvar. Ti predstavljaš večeras ne samo pevače odavde i sa ovih prostora, nego predstavljaš i našu poštu. Prema tome vodi računa ove internacionalno takmičenje sada. Tako je, Mare. Inače, ja ne uzmem puno vremena, zaista, od emisije. Pa ja te provociram sad, da, kao što vidiš. Da nešto kažem. Dobro, hvala ti za šlagvort. Zaista da pozdravim i moje drage prijatelji, ex-kolege, tako reći, ili tako ih ja zovem, iz Pošte Srbije. Inače, ponosan sam na taj deo svog života i na to radno iskustvo. Nosim jedan sat kao jedan drag poklon od tih kolega kada sam završavao tamo službu. Kaže, kad sam imao 10 godina staža, onda se nisu delile nagrade. Ja nisam dočekao 20 godina staža tamo i ostao sam bez nagrade takve vrste, a onda su se kolege, kada sam ja završavao tu poštansku karijeru, setili i poklonili mi sat i mnogo im hvala. Toliko i o tebi i o kolegama, divno. Šta slušamo večeras? Kad biram pesme, ja malo po sebi, ja malo ispunjavam želje. Dobro. Zaista toliko je lepih pesama koje prođu ovde. Večeras je jedna koja, čini mi se, nije bila do sada. Da. Blago vodi što te mije. Dobrivo je Topalović izvodi tu pesmu, tako, originalu. Tako je. I ja volim kad ti pevaš upravo pesme od Dobrivoja našeg. Inače, sjajna kompozicija koju potpisuju Srđe Jovanović tekst i naš sjajni Miša Mijatović kompozicija. Odakle je taj čovek, Miša Mijatović? Samo hoću da ih vidim tamo. Iz Miločaja, tačnije. Odnos u ponos. Izvinjavam se još samo jednu kratku. Da pozdravim kolegu i prijatelja Vlado Milenkovića, koji mi je skrenuo pažnju u jednom razgovoru na ovu pesmu. Zato kažem, ispunjavam do nekle želje. Sve ima svoje, sve ima svoje. Izvoli. Hvala. Kosa ti je meka svila, lepša sinogorska vila, kopu poljak uznesu ti, tvoj poljubac pamet muti. Kopu poljak uznesu ti, tvoj poljubac pamet muti. Što ti grudi krije, blago meni, blago meni. Usne su ti medeni. Blago vodi što te mije, bluzi što ti grudi krije,
blago meni, blago meni. Usne su ti med, medeni. Rekao si prava, tradicionalna, lepa srpska pesma. Prava, lepa pesma, pravi orkestar, pravi pevač, svaka čast. Bravo. Šećer beli, oči su ti barem zreli, u oku ti vatra plamti, bit ćeš moja to upamti. U oku ti vatra plamti, bit ćeš moja to upamti. Blago meni, blago meni, usne su ti med, medeni. Hvala lepo, hvala lepo. Sada ja znam da pevam, ja bi otpevala blago nama što ste vi sa nama, ali ne mogu, ne mogu. Hvala Dragana za to. Sjajno je bilo. Kad se peva Draganama... Da, jel da? Tu si prvi, tu si prvi. Ajde, Mare, ti budi prvi sada. Pa super, mislim, nema šta. Zoran peva ovo baš kako treba da se peva i ja sam zaista uživao. Sjajna i pesma, odlično. Hvala, Mare. Merina? Evo, ja bih htela da kažem da... da vam čestitam što ste izabrali baš ovu pesmu. Čini mi se da je ovo jedna od najlepših pesama i lepo je što smo se podsjetili na jednog divnog pevača, Dobrivoja Topalovića. A htela sam da vas pitam nešto. Kad ste nosili poštu, da li ste pevušili usput, da li u sebi ili možda nekad i naglas otme vam se pa pevate dok nosite poštu? Kad sam nosio poštu, pevao sam, da. Da, da. Naravno, naravno. Pretpostavljam, jer ste muzikalni i pretpostavljam da je uvijek bila neka pesma u glavi. To je bilo ono vreme kad je pošta naplaćivala muzički dinar. Zaboravio sam. Sve najbolje, odlično hvala, je bilo. Hvala, od srca Merima. Dženane, da ja tebe čujemo. Ja neću dugo, Mera onako prava, čestitam vam i hvala vam na odabiru pesme. Hvala, Dženane. Zorane, sad je prošao onaj deo gde je možda i bilo malo treme, odgovornosti i sve to. A sad dolazi onaj lepi deo. Onaj lepi deo, o tom lepom delu će se pridružiti naša draga Nadica Ademov. Sad mi imamo tremu, znaš da je. Dobroveče, Nadice, dobro ti nama došla. Dobroveče, bolje vas našla. Dok je pevao Zoran, sve vreme si vikala bravo Zorane, bravo Zorane. Jeste, svaka vam čast. Navijala si za njega, jel da? Od srca. Jeste. A sad jedna lepa pesma. Jedna lepa duetska pesma koju svi rado... Ja mislim da nema veselja da se ta pesma ne peva. Istina. Jeste. Ajde, Zorane, da čujemo. Retkost da se desi. A to je pesma? A to je pesma... Pita mene, Nadica, kako ti je, kako živiš. Kako živiš, tako je. A Zoran kaže, od večeras neću moći bez Nadice. Nikako negde da pevam i da živim, a? Bilo bi pravo zadovoljstvo uvek pevati sa Nadicom. Hvala takođe. Kako ne, tu smo da se sve dogovorimo. Odličan izbor. Pesmu potpisuju Vesna Petković i Miroljub Aranđelović Kemiš. Sad ja da čekam da čujem sofru. Izvolite, izvolite, izvolite. Hvala. Hvala. Kako ti je, kako živiš, sad kad više nisam tvoja, na jastuku da li me sam. Sanjaš, da me draži ruka tvoja.
tebe sve je prošlost. Ja ljubavi nema druge. Posle tebe sve je prošlost. Ja ljubavi nema druge. Sad sam komentarisao upravo kako iz ovako malih ljudi izlazi jedan prelepi veliki glas. Isti slušaj, isti radicu, mi s ovim zborom, svakim časom. Sjajan duet. Kako ti je, kako živiš, gde su dani sreće naše? Kaži šta ti dušu muči, pa ispijaš čaše. Kaži šta ti dušu muči, pa ispijaš gorke čaše. Ne pitaj me, znaš i sama, dani su mi puni tuge. Posle tebe sve je prošlo. Ljubavi nema druge. Posle tebe sve je prošlost. Ja ljubavi nema druge. Hvala lepo, hvala lepo. Ma, sjajan i sjajan je ovaj četvrti krug. Jel ima neko nešto za, da kaže za ovaj sjajan duet? Ima Mare. Brzo prođe, eto, nažalost. Pa da znate da je brzo prošlo. Ja sam mislila da će biti bar još jedna strofa, ali dobro. Čuvamo za neki drugi put, jel tako? Dopisat ćemo. Dopisat ćemo, da. Bravo. Nadice, izvoli, pridruži se svojim kolegama. Zorane, takođe i vi svojim kolegama, a mi idemo dalje. Čeka nas sledeći kandidat. Nikad nisam pevala negde ovako da sam... Uvek mi je, sam imala neki prioritet, škola, fakultet, porodica, deca i nisam se posvetila nikad tome što volim. Ja bih vas molila samo jednu stvar. Rekli ste nešto, di ću ja u ovim godinama. Jeste vi normalni? Svake godine za ženu su najbolje godine. Bravo, dakle, Dušo, bravo! Okej. Okay. I am a woman in love and I do anything to get you in. Dekoracijom torti se bavim zadnjih 15 godina otprilike. Valjda i te torte upiju tu pozitivnu energiju od pevanja i onda kad odu dalje na to veselje za koje su namenjene, moguće da prenesu tu pozitivnu. Jel se bavite profesionalno pevanjem ili je to ostalo želja? Ja sam čista mater. Znači, ovo mi je drugi put na sceni. Prvi Dobre. Put je bilo ovo sa Barbarom, stresim se od ovo. I eto, ja se nadam u budućnosti da ću krenuti u tom pravcu i da je to to. Klaudija, ja se kod tebe nešto promenilo? Mnogo toga. Reci mi. Pa gde god da krenem, više ništa nije isto. Da li na pijacu, u market, sa decom. To su ljudi koji me podržavaju i onako uz nas su. Klaudija, na pijaci sve skuplje sad, jel da? Ne, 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 naprotiv. I believe in angels. Something good in everything I see. I believe in angels. Hvala vam što postoji ova emisija, da možemo i mi koji smo, eto,
onako nismo imali priliku u nekim mlađim godinama da sad to nadoknadimo. Četvrtom krugu, dobroveče, Klaudije Klanac-Pušković iz Novog Sada, ili još uvek 43? Još uvek. Još uvek, bravo. Kad se puši? Još malo. Još malo, koliko je to još malo? U septembru. U septembru, do. Dobro. Klaudija, kako ste večeras? Odlično. Odlično, kao i uvek, vidim da ste odlično stilizovani. Smršala sam tako da mogu sad da nosim belu haljinu. Je li to ova emisija? To mi je bila želja. Je li to ova emisija uticala? Uticala emisija i ja sam... A to što kamera uvek malo doda, morala da poradim na tome, tako da... Bravo, ni šta da se doda, ni šta da se oduzme, ovo je sjajno. Super. Evo, i Merima kaže sjajno. Super, hvala vam. Ja vas, Klaudija, prepuštam žiriju, želim vam puno sreće i da bude kao što je bilo do sada. Izvolite. Dobroveče svima. Dobroveče. I Mare tu koga nema, ali gleda nas... Mare je tu, nego Žile. Ali Žile, bili su nekad Paje i Jare, sad su Žika i Mare, to smo. Ali ja stvarno, ne znam ti, Dragana, ali ja malo mi se učini da ga vidim tamo, pa ga vidim tamo u orkestru, da mi maše. Pa znaš šta, ja se jako na ovoj fotelji nezgodno osjećam. Sad sam baš htela da kažem, Bože, ni jedan put niko od nas nije rekao pićence i mezence. Mislim, ne umemo to da kažemo kao ona, ali prosto evo da kažemo da je pravo vreme. Evo, sad se u ovo doba jede, kogod na kakvoj god je ishrani. Ja sam pozdravila Žiku kad vi niste bili u onoj prvoj epizodi, tako da tamo sad se dopotira i to. Sad je došlo sve na svoje. Meri je htjela da vas pisa nešto. Pa da, ja bih htjela samo da kažem da imate divnu profesiju, ovu prvu, glavnu. Slatku. Slatku, moja čerka se bavi... tim poslom ima divnu jednu radionicu izradu torti i znam da je vaša profesija u deficitu i da su veoma traženi dobri stručnjaci za aranžiranje torti, tako da verujem da to lepo radite s obzirom da imate umetnosti u sebi, a to je bitno za torte. A naravno, čuli smo i kako lepo pevate, pre svega izuzetan repertoar do sada, a ova pesma koja će ići dalje... Boga mi i od sada, koliko ja vidim. Da, to je nešto fantastično. To je moja omiljena pesma i omiljena, naravno, pevačica Whitney Houston. Tako da verujem da ćemo svi uživati. Evo, možda i Jenan nešto želi da vam se obrati. Jenan, ja ćemo ti biti telohranitelji. Posle ovoga da. Ali, iako sam amater, ovo je možda težak zadatak za mene, ali daću sve od sebe. Dobro, da čujemo. Srećno. If I should stay, I would only be in your way. So I go, but I know I'll think of you every step of the way. You need, and I
teška za pevanje, obzirom da ona amater, ona ovo odlično radi. I mislim, ja držim fige. I lepo izgleda. Lepo izgleda. Nekako anđelski. Da je to sve nekako tako anđelski izgledalo na sceni, Bilja Sečivanović. Jeste vi zadovoljni? Jesam, ali bih želela, ako mogu, da pozdravim moju divnu prijateljicu koja je kostimograf u Srpskom narodnom pozorištu, Snežanju Janjić Horvat, koja je, kao što ja pevam, tako ona kreira. To je ovo, jel tako? To je to. Našle smo se srodne duše. E, a sada... Da čujemo, ovo je aplauz bio za kreatorku, a sada da čujemo šta će žiri reći za našu Klaudiju. Znači, izborili ste se sa ovom pesmom fantastično. Znači, najveći profesionalac je u problemu sa ovom pesmom. To je izuzetno teška pesma, izuzetna interpretacija Whitney Houston. S obzirom da ste vi amater, kao što sam čula, ja vam čestitam. I šteta je da niste se bavili ovom profesijom, ali, kako kažemo, nikad nije kasno. To znači sada nastavite dalje. Stvarno je bilo dobro, ja sam iznenađena. Hvala, preokrenula me ova emisija i mislim da ću krenuti u tom smeru. Bravo. Hvala. Zato i služimo, Dženane. Da, mi smo bili kao na iglama ovde, ali smo onako strepili kako će to sve na kraju da zvuči. Stvarno svaka čast. Ja ću iskoristiti priliku, iako su prethodnici moji to rekli više puta, ali evo ja ću sad da kažem da hvala prvo vama, evo sad, zato što ste otpevali ovu pesmu i hvala što postoji ova emisija u kojoj se peva muzika. Najiskrenije jedan veliki, veliki aplauz, molim vas, za našeg Sofru, njegov bend koji je zvučao fenomenalno. Bravo, Sofra! Bravo! Celokupan utisak, stvarno bravo za sve vas. Hvala, Sofro. Mare. Što kaže Dženan, bili smo ko na iglama. Da, bili smo ko na iglama. Ja sam, ne znam da se čulo ono veliko buć, to je bio jedan kamen sa srca koji je meni pao kad smo došli do ove modulacije. Ali upravo audio-vizualni doživljaj koji smo imali ovog puta od Klaudije je upotpunio, da kažem, i ovu emisiju i potpuno opravdao njeno bivstovanje u četvrtom krugu. Znači, nema dileme, zaslužila si da budeš ovde. I još jedna stvar, kako si uticala na sve nas, najbolje je govorio saksofon. Bravo, majstore! Bravo! Svetska klasa! Bravo!
Pošto je ovoliko aplauza bilo za orkestar Aleksandra Sofronijevića, ajmo sada aplauzi za Novaka Stankovića, koji je takođe član orkestra Aleksandra Sofronijevića, koji će se u ovom revijalnom delu pridružiti Klaudi. Sa pesmom Ima nade, Željko Samardžić, Jelena Rozga. O, bravo, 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 bravo. I ne da ima nade, nego već je sve krenulo. Bravo, izvolite. Ko da stajem pred streljaški voz, išaniš me ti ravno iz srca svog. A ja pitam se, pitam što sad radim tu, kad još volim te za zlatnu medalju. I malo preko, i malo preko, vidi na što život sliči, kako možeš sada ići jedrenjakom bez jedara. Sirotišta sa ovakve, što se prave par junaka. A samo su dva luđaka. Bože mili, sve bilo je kao u snu, na ruče vedar dan svaki put. A sad pitam se, pitam što sad radim tu, a još volim te za zlatnu medalju. I malo preko, i malo preko, vidi na što život ići, kako možeš sad otići jedrenjakom bez jedara. Ima nade kakve takve, sirotište zovate, što se zovu par junaka. A samo su Če, bravo Klaudija, ma vi uživate na sceni. Vi, apsolutno, apsolutno, pa desi pobego, pa desi pobego, nije. Pa ne može dok ja ne kažem, ne može, moraš ovde da dođeš. Ja se izvinjavam. Ne, pa moraš ovde. Da čujemo da li ima neko iz žirije da kaže kako ste ovako vas dvoje zvučali. Klaudija, zaista ovo je bilo fenomenalno. Novače, hvala. Novače, nosiš hvala. Lepo svoje ime. Biće od tebe svašta. Tako je, tako je. E sada, izvoli, Novače, pridruži se svojim kolegama, Klaudija, vi takođe. A mi smo, poštovani gledalci, došli do trenutka kada ćemo videti ko je naš poslednji kandidat za večeras. Pa ja sam bankar i guslar. Narodni srpski guslar. Ja sam, da kažem, Draško, ja sam mislio da vas devojke hoće zato što ste bili direktor. A u stvari vi znate da pevate jako dobro. Nek me ne zaborave, devojke zaborave. Nek me ne zaborave, devojke zaborave. Bio sam 7 puta državnik prvak. 3 puta sam bio savezni prvak, to jest je velike Jugoslavije još. A 4 puta sam bio prvak zemlje Srbije. Draško ima, može da roli na 100 metara i da vadi školjke. Na dan. Samo bio
sam u više firmi rukovodilac. Tako da, ali bio sam dobar rukovodilac u smislu, nisam gonio mnogo radnike, ja sam bio prvo drug sa njima, pa i neverovatno uspevao sam u toj formuli da zadobijem njihovo poverenje i njihov veći angažman nego kad bi bio strog i tako dalje. Draško Maliđan, 65 godina iz Beograda, je li tako? 66. 66, pa dobro, desilo se, pa srećno. A ovako fino izgleda mladalački, ko da mi je 31, je li tako, draga? To sam sad htela da kažem. Još me peku suze tvoje što si lila one noći. Još se moje srce nada da ćeš meni opet doći. Što sad sam se latio ovog posla? Da bi se jednostavno potvrdilo ono što sam ja ceo život nosio u sebi. Maliđan iz Beograda je očito potvrdio to što je nosio u sebi za sve ove godine. Dobroveče, Draško. Dobroveče svima. Dobrodošli. Dragana, dobro vas našli. Kako ste? Svima pozdrav u studiju, naročito da, ovom, mama. Ovoj publici divnoj koji vidim da je moja ženska publika. Da. A inače u životu nikada se nisam mogao nagledati zvezdanog neba i lika devojočku. A sve su ovo moje devojke sa Morave, jer ja volim o Moravi i devojkama da pevam. Pa da vam kažem, Draško, ja nisam znala kako večeras da pozdravim na Žikin način ovo odeljenje, ali vi ste to učinili na pravi mogući način. Mara, jel se slažeš? Bravo. Slažem se, naravno, Dragana. Naša prva ženska beogradska gimnazija je u punom sastavu i mislim da su devojke jako dobro raspoložene i vidim da sa Draškom imaju lepu komunikaciju. Lepu komunikaciju, da, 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 da. A to je to, 1000 metara, zdravlje. Ja smem da potpišem da će Draško i kao pevač profesionalni da zaradi jednu penziju, garantovano. Znači, za 40 godina, evo, vidjet ćete. Ume. Kao momak od 31. godine. Pa on tako gura da je to... Imam vremena. Bravo. Draško, ja vas sad ostavljam žiriju i ja idem ovamo kod ove lepe muzičke podrške. Draško, a kad smo već kod pesme, koja će to pesma biti? Pesma, jedna stara, divna, sevdalinka, a od jedne pjevačke gromade. Dobro. Prave pravcate, on se zove, zvao se Meho Puzić. Slažem se. Pjesma Pusti majko još večeras. On i potpisuje ovu muziku i sjajan izbor pesme. Znade, majko, da si tužna cijele noći i čekaš sina. A ja negdje u kafani praznim čaše gorkog vina. A ja negdje u kafani praznim čaše gorkog vina. Pusti, majko, još večera.
prava stara škola, čovjek je jedan pravi biser. Jako mi je žao što ovog čovjeka nismo slušali ranije. Bravo, bravo, vi će dati bravo, svaka čast, bravo! Nekada sam srećan bio, a sad nosim tešku ranu. Hvala puno, hvala. Znate šta, Draško? To su te moje devojke sa Morave. Da. Ja se stvarno... drugčije ne mogu da se osjećam. Mare, ja mislim da bi se složio sa mnom kad bi ja rekla jednom rukovodilac, uvek rukovodilac. Vidi kako je sve postrojio ovde. Nema šanse. Ne, ali čuli ste da sam ja prevashodno bio drug, pa onda rukovodilac. Pa dobro, dobro, to sa onih 31 godinu se slaže. Sa onim vremenom u kom ste živeli, moralo se biti prvo drug. To se podrazumevalo. Dobro, druže, Draško, da mi čujemo u stvari... Evo, Merima, kako je drug Draško pevao? Ja ću treća. Aha, da. Ja ću treća. Ajde, ajde, evo, Džena. Ja volim nekako što imate ovo drug u opisu, tako da, druže, Draško, svaka čast. Hvala, žena. Živi, zdravi bili. Bravo, druže Draško. Ajde, premijeru. Hvala. Mare. Pa, ponovo je to bila jako teška, zahtevna pesma. Znači, Draško ne beži od izazova i dokazuje zaista da je vrhunski pevač. Da. Rukovodeće mesto. Rukovodeće mesto. Opravdao, opravdao. Zahvaljujem, Mare. A ja bih htela da kažem da Draško ima pre svega osjećaj za ritam. I kako mi muzičari i pevači volimo da kažemo, retko ko ovako upadne na keca kao što ste vi večeras, bez obzira koliko ste držali taj ton, vi ste opet upali na keca, što je naravno stvar muzikalnosti. A ovo što su svi primetili, da ste veliki šarmer, šarmirali ste sve dame ovde i pravo da vam kažem... Šarmirali ste i mene tako da ću ja morati da izađem s vama da pevam. Dođi, dođi, Merimo! Bravo, bravo! Kad mi, da, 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 da. Kad mi kraljica narodne muzike ovo kaže, ja zaista padoh u nesvest. Draško, ja ću da se pomerim. Iako ste pali u nesvest, da sačekate vi sami Merimo. Bravo. Hvala. Ne, čekaj, moram da ostanem, da čujem koju pesmu pevate. To me zanima. Šta to radiš, Maro? Šta to radiš, Maro? Ili šta to radiš, Mero? Mero, lepa Mero. Ajde, izvolite. Lepa Maro, šta to radiš?
Ja mogu samo da vam kažem. Da, to je kraljica narodne muzike. Volim vas lijep. A ja imam inspiraciju sa kraljicom i sa kraljicama. Družiti i pjevat. Ja samo mogu da kažem, nemojte da čekate jesen ako hoćete neki duet ili nešto. Važi. Bravo. Merima, izvoli na svoje mesto članu žirija. Draško, vidimo se na kraju. Izvolite. Poštovani gledalci, mi smo videli i čuli svih šest kandidata u večerašnjoj prvoj emisiji četvrtog kruga. Sada ćemo videti, odnosno podsjetiti se kako su nam oni pevali. Za to vreme, naš stručni žiri koji se sastoji naravno od Mareta, Merima i Dženana, takođe i naše muzičke podrške orkestra Aleksandra Ace Sofronijevića, će odlučiti koje su to dva kandidata koje idu dalje. Odmah nakon toga kada saopštimo i čujemo njihovu odluku, čućemo šta je naša publika odlučila, koje po njihovom mišljenju kandidat ili kandidatkinja koja ide direktno u polufinale. A naravno, podsjećam vas, poštovani gledaoci, da odmah nakon emisije svi vi iz celog sveta možete putem naše Facebook stranice, nikad nije kasno, da glasate za svog favorita. Ajmo da se podsjetimo kako su nam večeras pevali. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda, od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Pa ko si sada, ljubav da nudiš, pravo na ljubav, ti nemaš više, pravo na ljubav se piše. Da li si dovoljno jak da budeš mi sve, da li si dovoljno hrabar da zavoliš me, tvoj zadatak mi je lak, dobro zamisli se, da li si dovoljno jak da zadovoliš, blago voli što te mi je. Uzi što ti grudi krije, blago meni, blago meni. Usne su ti med, medeni. Emisija našeg četvrtog kruga i očekivano dobri kandidati za naše polufinale. Žiri, znam da nije bilo jednostavno i lako, ali bože moj, podsjećam, stručni žiri bira dva kandidata. Pa ja moram da vam kažem da je stvarno bilo teško i verujem da ćete nam verovati. Nas troje smo dugo većali. Postoji nešto što čini mi se da se nije desilo. Toliko su svi gotovo podjednako dobri, da je teško izabrati nekog. Evo vidiš, i to je tačno. Prvi polufinalista po našem, Mare, Dženan i ja smo odlučili da bude Zorica Erić. Zorica Erić! Čestitam, bravo, izvolite! Zorice, čestitam. A drugi polufinalista će biti neko čije se ime slaže sa Zoričinima, to je Zoran Poštar, da kažemo. Bravo! Čestitam, Zorane! Zoran Stojanović, volite! Zoran i Zorica, svaka čast, čestitamo vam. Bravo!
Stručni žiri večeras, kao što ti reče Merima, pored tvojih kolega Mareta i Dženana, bila je i naša sjajna muzička podrška i orkestar Aleksandra Ace Sofronijevića. Vi ste se odlučili za ova dva kandidata. Ja sad pozivam našu publiku u studiju da uzme telefone u ruke i na naš lokalni broj, ukoliko žele da ide dalje, Dino Jašar 1, Slađana Đurić 2, Klaudija Klanac Pušković 3 i Draško Maliđan 4. Poštovana publiko, glasajte, a ja ću vas, dragi gledaoci, podsjetiti ko su naši prijatelji. Prijatelji Vitalisove Nogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Prijatelji Misio Rasan Forte, preparat od semena bundeve obogaćen cinkom i vitaminom E koji pomaže u rešavanju problema sa uvećanom prostatom kod muškaraca. U Rasan Forte sprečite da ne bude kasno. Net TV Plus za sve naše ljude u dijaspori, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Bosne i Hrvatske na svim uređajima u okviru jedne pretplate, bilo gde u svetu. Prijatelj emisije je i Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Moji prijatelji, večeras Modna kuća Balašević i ordinacija za estetsku medicinu doktorke Marije Mitrašinović. A sada je došao taj trenutak da čujemo šta je naša publika u studiju odlučila. Da vidimo kako je ona glasala. I evo gledate kako je naša publika glasala. A ja vas podsjećam da i vi, poštovani gledaoci, imate šansu 48 sati na našoj Facebook stranici Nikad nije kasno. Da glasate za svog favorita, jer naša publika ima svog. A on se zove, kao što vidite, Draško Maliđan. Poštovani gledalci, vidimo se sledeće nedelje. Laku noć! Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Nikad nije kasno da se ljubi strasno. Dobar srce bije, u tebe se krije, mene ljubav i žar. Nikad nije kasno da se ljubi strasno, da ga. Srce koje voli godine ne broji, ne boji se ni. Srce koje voli godine ne broji, ne priznaje ni. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno.